Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam rizi bizi. Ovo jelo je karakteristično za 80. godine. Ja ga se sećam vrlo rado, a verujem i mnogi vojnici da ga pamte. Prvenstveno moj ovde saradnik Dača. Za početak stavljamo ulje da se greje i sečemo praziluk. Umesto praziluka možete naravno i crni luk, ali ja nekako više volim praziluk. Stavljam malo više praziluka, 2 velika struka. I stavljamo praziluk da se lagano dinste. Kada nam se praziluk lepo propržio, dodajemo prvo pirinač. Ono što je važno da pirinač upije ulje, a onda dodajemo polako grašak i ostale sastojke. Dok nam lagano pirinač upija ulje, ja ću da iseckam 4 viršle. Gledajte da viršle oljuštite od one kožice. Ja sam ovde kupila neke viršle koje nemaju opnu i to je sjajno, ali ako kupite sa opnom, obavezno je skinite. Viršlu isečemo na kolutiće. Ovo je zaista jedno jelo koje me stvarno vraća u detinjstvo i moram da kažem da kada sam ja išla u osnovnu školu, mi smo imali časove domaćinstva. I jedno od prvih jela koje smo kuvali na časovima domaćinstva bio je upravo rizi bizi i to sa viršlama. Tako da eto, vraćamo se malo u neko drugačije vreme, ali nama svima vrlo dobro poznato. Sada vam je već pirinač upio ulje i ubacujemo grašak. Promešate. Dodajemo malo soli. Dodajemo suvi začin. Obavezno bibera. I dodat ću malo bosiljka. Sve ću to lepo da promešam. Na kraju dodajem viršle. I dodat ću 2 čena belog luka. Luk beli dodajem na kraju da bi zadržao svoju finu aromu. Meni je ovaj čen prilično velik, pa i neću stavljati 2 komada, jedan mi je sasvim dovoljno. Naliću lepo sve vodom i ostavit ću da mi se kuva nekih pola sata. Rizi bizi je gotov. Sad ću da probam da me malo vrati u neka drugačija vremena. Pogledajte kakav je. Ja čekam da probam. Odlično. Pa eto, ako ste zaboravili na ovo jelo, ja sam tu da vas podsjetim. The army's on its way, held off, but Kate is out its